Osoba bez informacije ne može preuzeti odgovornost. Osoba sa informacijom ne može ne preuzeti odgovornost. Milijana, šta to zanimljivo istražuješ? Iskreno, tražim informaciju o našem novom gostu. A verujem da si jako radoznala kada je u pitanju naš sledeći gost, ali bi ja jako voleo da ga zajedno dočekamo. Može, mislim da kuca. Mislim da kuca. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Stefan Simić. Dobar dan. Studirao je sociologiju na Filozofskom fakultetu. Dobrodošli. Hvala. Dobrodošli u Akademac. Evo ja ću, dok se smeštate, za početak pročitati. Vi ste svoju prvu knjigu objavili, Pustite nas, 2012. godine, drugu Odjeci ljudskog, 2013. godine, treću Generacijama koje rastu bez poezije, 2016. Rekoh i olakšak dušu, 2019. godine i Povratak čoveku, 2020. godine. Takođe, vaš rad na društvenim mrežama gde širite i predstavljate vašu poeziju i prozu je takođe popularno i zato je naš današnji gost. Dobrodošli još jednom. Hvala vama na pozivu. Evo, nekako specifičnim stilom pisanja i otvorenim načinom izražavanja uspeli ste da privučite publiku i van granica Srbije, mogu tačno reći, na prostorima bivše Jugoslavije. Sada, šta vas je motivisalo za takav način rada, pošto pišete, nastupate, borite se na neki način i može se čuti o vama da vidite svet drugačijim očima kroz neke određene ljude? Pa znate šta, to je jedna šira humanistička priča. Znači, ja sam studirao sociologiju i puno je nekih tema koje me tu privuklo, zanimalo. Onda sam otkrio književnost, pa sam otkrio pozorište, scenu i sve. I nekako taj život koji živim, susret sa ljudima i ostalo, pokretio je razne teme u meni. I uvek je akcenat na tome, Odjeci ljudskog, Povratak čoveku, Rekoh i olakšak dušu. Ono što fali danas ljudima najviše to je emocije. I ja pokušavam te emocije da pokrenem, onda pitanje istine, pa onda pitanje lepote. Nietzsche je to fantastično rekao kada kaže lepota nas oslobađa od istine. Znači, da pokušaš sa svih strana da ponudiš ljudima jedan širi koncept života i sve to, jer je najgore kad se sve svede na tu jednu jednoobraznu priču gde ljudi nemaju šta da im ponudiš. I ja sam dao putem mog stvaralaštva jednu širu lepezu znanja, iskustava, teatarskih stvari i to. I želja mi je zaista da pomognem ljudima i da oslobodim ljude, a i sa druge strane to bude jedna interaktivna priča. Moj teatar iskrenosti je takav, znači tu ne naspram samo ja, nego svako ko želi može da otpeva nešto, da izvede, traju razgovori i sve. Jer naprosto ne treba čovjek da se svede samo na publiku, na posmatrača, nego da mi svi budemo kreatori stvarnosti, kreatori budućnosti, jer se mi nešto pitamo. A da li se onda na neki način može reći da ste vi zapravo aktivista? Pa ne, ja jesam aktivista. Ja sam i student, iako sam odavno sa fakultetom završio, jer nije student onaj koji studira, nego je student onaj koji živi posvećenički i čitavog života zapravo biću student. I sad je u 30. i u 50. i u 70. Znači, ja neprekidno, ja spavam sa knjigama, bukvalno i biblioteka gde živim preko puta Kalemegdana, gde se vraćam u stvari. Kažu mi da sam jedan od najradijih posetilaca. Zašto? Jer ja stalno, kad me neka tema zanima, evo, pre par dana bio sam u Auschwitzu, bio sam u Dachau i odmah krećeš da istražuješ kako je bilo, šta je bilo. Znači, svaka ta asocijacija života, iz politike, iz društva, meni postane inspiracija i putem knjiga, putem filmova pokušavam da što dublje uđem, da dokučim to, a onda putem stvaralaštva da ja dam svoj neki širi umetnički ili sociološki uvid. Svakako. Pomenuli ste nešto o teatru iskrenosti, pa hajde se vratimo na tu temu. Šta je on predstavlja uopšte? Pa teatar je jedna otvorena forma gdje se ja pojavim na sceni, imam snimljene muzičke detalje, pošto ja ne pevam, otpevano sve to i onda razgovor sa publikom, otvaranje, davanje. Tu sam dosta učio od Zijaha Sokolovića, dosta sam učio od Balaševića, od Laneta Gutovića, od nekih mojih prijatelja i prosto mi je želja da isprovociram ljude što oni kažu kad me gledaju, kaže volili bismo mi to da radimo. I onda ih ja izvedem na scenu, recimo Zijahova predstava Glumac je glumac je glumac, znači pola predstave je u stvari gdje je publika na sceni. I to je ta želja, znači da mi stvaramo stvarnost ili jedan od tekstova koji se tu pojavljuje, zašto je dobro biti dobar. I taj tekst se na kraju završava da svako od nas dopiše jedan stih i da stvaramo tu zajednicu jednu. Znači, ja sam društveno
angažovan u tom smislu da težim tom spajanju, zajedništvu i da kroz te razne teme u stvari dođemo do istine. Teatar iskrenosti sam izveo u svim većim gradovima Jugoslavije negde 10-15 puta i to je najveća u stvari privilegija moja što mogu da posmatram Srbiju, Novi Sad, Beograd ne iz jednog centra nego sa svih strana, dosta u inostranstvu i vani. I kažem, to pokušavam putem nastupa da prenesem i da ljudi ostaje tu čistu emociju. Evo sad spremam knjigu koja se zove Prkos besmislu, gde zapravo sam pokušao da afirmišem sve te vrednosti koje danas nedostaju. To je spajanje, to je povezivanje, to je otvaranje, ta sociološka priča, emocionalna priča, intelektualna priča sa jednim u stvari kućnim vaspitanjem i sa jednom potrebom da se ponudi nešto novo ljudima. A toliko je stvari, mislim, danas, ja ne mogu da vam opišem na našoj sceni u javnosti 95% stvari se uopšte ne pominje. Ja sam sociologiju upisao zbog frankfurtske škole, Marcuse, Adorno, Erich Fromm i tako dalje. I prosto, ja ne znam, te ljudi da neko pominje. Onda praksis filozofija, onda neki naši ljudi iz javnosti. Jer ovo što se danas radi u medijima, kako se predstavljaju, analiziraju teme, to je na neki način neka vrlo sitna priča. Mora se dati mnogo šire. Recimo, kad se pojavi film neki ili neka pesma, zašto sedmoro, osmoro ljudi iz raznih oblasti ne bi to analizirali? Jer svemu mora se dati intelektualni i duhovni, širi ovakav, onakav. Ako se sve svede na konzumaciju, mi onda nismo, znate kako zovu ovi, zovu publiku, zovu konzumenti. Pa kako možeš da budeš konzument ako doživljavaš stvaralačko delo, ti si onda na neki način primalac, ti si deo u stvari predstava koje gledaš. Tako da taj konzumeristički način života, potrošačko društvo potpuno ubija taj iskon. Isto recimo, Momo Kapor je pre 50 godina rekao da rast ovih ovakvih, ne znam, filmova, serija, knjiga, zapravo znači masovni pad ukusa. Tad je recimo bilo u to vreme šund, kiči, bilo je porez neki. Sad ne, sad svako može da stvori. Od pre neki dan bio sam kod jedne naše poznate pevačice i krenula je neka pesma na TV-u, valjda ovaj, kako se zove, Vojaž ili Baka Prase, neka varijanta, nemam pojma. I ona meni kaže, Stefane, jel ti znaš da u moje vreme ovo ne da ne moglo da se pusti, nego i da se pusti, kaže, to niko ne bi gledao. Znači, prosto muzika bez muzike, tekst bez teksta, reč bez reči, znači, i to ima, ne znam, 20 miliona pregleda. Takvi proizvodi su zaista popularni među našim kolegama i među mladim ljudima. Da. Kako oni reaguju na vaš rad na društvenim mrežama? Društvene mreže su prvi kanal do njih. Da. Pa kako ko? Ja stvarno ne mogu da se poželim, imam ogromnu publiku u celoj Jugoslaviji pa i u svetu, ljudi koji prate, naši ljudi. Tako da to je, zavisi od onih koji to analiziraju. Znači ja pokušavam da to pogledam malo viši nivo i to, ali se radi o tome, u stvari svako ima svoju publiku. E sad, zašto neko ima 20 miliona pregleda, a zašto neko ima 100 pregleda? A da li se vi trudite se prilagodite publici? Pa ne, minimalno. Zašto bih se prilagođavao? To bi onda bila neka vrsta banalizacije, jer ako težeš istinu neku da izneseš, da predaš i sve to, naravno moraš da nađeš način kako dopreš do ljudi, a to je pozorište, to je način na koji pišeš, jer da bi čovjek bio pisac, on mora da nađe, da savlada taj književni stil, književni jezik, kako bi mogao to delo da iznese. Znači, mora da postoji neka tehnička forma, ali kad se sve svede na to brzo prodaj, brzo iznesi, to je onda opet ponovljam banalizacija. A evo nekako iz vašeg dosadašnjeg iskustva, šta za vas znači biti odgovoran? Pa znači imati poštovanje. Imati poštovanje prema starijim ljudima, prema zemlji u kojoj živiš, prema planeti i uopšte prema ljudima. Biti angažovan da te prosto boli tuđa bol, da te boli tuđa patnja. Evo sad, od kako je korona, znači nema dana, bukvalno da ja, dobro, nema dana, nema nedelja da ja ne pomognem nekom starijem čoveku ko me pozove da nešto doneseš, kupiš, da im pomogneš. Znači, biti odgovoran, to nije opredeljenje, to je način života. To je poenta. Poenta je znači širi spektar da se napravi te kritike, znači ne put protiv jedne oblasti, nego zapravo da se stvori jedan pokret, humanistički pokret mladih ljudi, studenti isto. Evo, ja sam učestvovao u tim studentskim protestima, ja sam njima govorio, ljudi, nije poenta da se mi borimo za promenu bodova, kako to već ide budžet, nego da se mi organizujemo zajedno i da damo jednu širu humanističku platformu svega kao studenti. I uporedite one proteste 68. koji su bili pre 50 godina i ove sad. Znači, koliko se to, umjesto da rastemo, koliko se uspuno jedan, ne znam, pušenje trave, banalizacija, mislim, to je toliko banalno. I kažem, ja pokušavam da inspirišem mlade ljude da shvate da putem znanja, putem umetnosti, putem istine, čovjek sve može da postigne. A da li vaša publika kroz čitanje vaših knjiga postaje na neki način odgovornija? Ma kako ne? Pa ja vidim po tih komentarima kako ljudi reaguju kad dobilazim te gradove, kako meni pristupaju. Meni se masa ljudi zahvalila i sve to. Samo kažem, mene to oslobađa, a kad oslobađa i mene, prosto ta energija se osjeti na sceni kroz tekstove. Jer ja nisam napisao 10 tekstova, ja sam hiljade i hiljade tekstova napisao. Ne znam, 5-6 tekstova napišem dnevno. Nisu svi najbolji, ali ti najbolji se štampaju u knjigama. Jer kažem, ja sam opsednut time, mislim, to je neverovatno kad uđeš u taj neki način života, da tako živim 12 godina, znači angažovan si od jutra do mraka. Kada smo već kod odgovornosti,
Šta je to solidarna kuhinja i kakve veze ima sa studentima, pogledajte u narednom prilogu. Kada ste poslednji put pomogli nekom bez cilja da dobijete uslugu zauzvrat? Kada ste poslednji put odlučili da volontirate samo kako biste nekom drugom učinili život lepšim? Mi smo posetili grupu ljudi, među kojima je mnogo studenata, koji su odlučili da svakodnevno kroz kuhinju solidarnosti čine upravo to. Iskreno da budem, priključila sam se zato što sam imala dosta slobodnog vremena, ali posle nekog vremena shvatila sam da je taj društveni aktivizam zaista nešto čime želim da se bavim u slobodno vreme, kojeg zapravo imam i na pretek. Inicijalno to kreće, ja mislim, iz nekakve lične potrebe, da se radi na sebi, da se usavršava, da se upoznaju novi ljudi, da se stiču neka iskustva za možda i dalje radi slične stvari, ali kako ste u nekom kolektivu sve duže i duže, zapravo poprimate te nekakve vrednosti i zaista počinje to da vas interesuje na nekom dubljem nivou. Kuhinje solidarnosti nastale s ciljem da pomognu najugroženijim porodicama u Novom Sadu. Uz pomoć dobrotvornih donacija pripremaju više od 50 obroka koje nose na adrese najsiromašnijih. Većina članova organizacije su upravo mladi ljudi. U kuhinju sam došla posle seminara Beskućništvo u tranziciji koji je održan u septembru 2020. Koliko se dobro sećam, da. I tada je kuhinja zapravo radila od maja, znači to je bilo nekih možda 5-6 meseci. I prosto smo mi neki novi volonteri, to je ljudi koji su bili na seminaru, su želeli da se priključe samoj kuhinji, da vide kako je to, pa smo počeli da kuvamo, pa smo onda organizovali i distribuciju svih tih obroka. I mislim, tako dalje. Prosto nekako pređe vam u naviku da budete aktivni svakog utorka. Ranije smo eto kuvali samo jednom nedeljno utorkom. Sada, mislim, već 6 meseci sigurno kuvamo 2 puta nedeljno. Utisak je da mladi nemaju motivaciju da pomažu drugima, da se priključuju različite organizacije i utiču na različite promene. Međutim, da li je zaista tako? Šta kaže iskustvo? Pridružuju se studenti, pogotovo mlađi studenti, recimo druga, treća godina studija. Ima ih sa razno raznih fakulteta, znači nije to samo jedan specijalno smer ili ne znam, godina. Ali da, ja smatram da mladi ljudi zaista jesu spremni na društveni aktivizam, na humanitarni rad, na generalno na učešće u društvenim promenama. Baš zato Nikolina ima poruku za sve vas. Zaista bih pozvala sve studente da se priključe nama i bilo kojim drugim akcijama, pogotovo samoorganizovanim kolektivima. Mislim da ćete tu pronaći neki deo sebe koji možda niste ni znali da imate. Mi bismo dodali, što je najbitnije, pomoći ćete mnogim ljudima kojima je naša pomoć preko potrebna. Stoga, već sada pronađite organizaciju koja vama odgovara i ne zaboravite. Samo dok činimo dobro, ovaj svet će biti lepše mesto za sve nas. Ovo je samo još jedan od primera kada su mladi odlučili da budu odgovorni i prema sebi, ali i prema svoje zajednici. Stefane, evo vi konstantno širite dobre poruke putem vaših društvenih mreža gde objavljujete vašu prozu i poeziju i samim tim utičete da se mladi preispituju, da preispituju svoje ponašanje. Da. Evo, Solidarna kuhinja, ja sam bar 3-4 teksta posvetio njima. I to su takvi projekti koje posećujem i koje prosto podržavam na razne načine. I toliko me ganulo što ste u emisiji gde sam ja pustili njih, posebno u Beogradu. I samo da se vratimo u novo, znači kad sam ja bio najsrećniji u životu, kad sam bio deo ovakvih projekata, čovek je najsrećniji u stvari kad je u tom zajedništvu. Recimo, ovi stari ljudi kad pominju te radne akcije i to, znači oni nikad se niko nije pokajao što nije što tamo za novac, nego prosto pevalo se, igralo se, radilo se i kamo sreće da se te radne akcije ponovo vrate. Ali to je u sistemu, to je u ideologiji, nažalost, ideologija kapitalizma sve svodi na novac. Ako nema profita, to ne vredi. Što se tiče vaših pitanja, znači čovjek kad se bori za nešto, evo recimo prva lekcija koju smo naučili u sociologiji kad smo pisali prvih dana, to je da definišemo pojmove. Znači ako hoće čovjek da učestvuje u nekoj debati, on prosto mora te elementarne pojmove, šta je politika, šta je solidarnost, šta je ljudskost, šta je rad, šta je ostalo.
I mene je ta solidarnost nekako najviše obavezivala, jer to mi je najviše falilo u detinjstvu. Mene jako boli kad ljudi nisu solidarni. Kad neka osoba radi, pa pomozi joj, uradimo nešto zajedno i to. I to se sad na koroni najbolje videlo. Ko je radio, a ko se skrivao, ko se plašio i to. Jer svaka vremena su herojska vremena, ako želiš da činiš herojske podvige. Isto sam čuo jednu porodicu u Novom Sadu, isto priprema hranu, ali nije samo priprema hrane, ima tu i druge vrste pomaganja, druge vrste pomoći i kamo sreće da to dobije mnogo veću medijsku pažnju, međutim, opet vraćam se, nije profitabilno. To čim nije profitabilno, nema to jedno medijsko pokriće i nije više u javnosti. Apropo pojmova, evo, definisali ste šta znači solidarnost. Da. Šta znači odgovornost i biti odgovoran? Pa biti odgovoran znači biti čovjek koji živi u konkretnom društvu, u konkretnom vremenu, koji nije autističan i koji je svestan u stvari jada i muke svog vremena. Tako ja to vidim. Znači, prosto kad se nešto desi nekom tvom koji strada ili prosto društvu, da ti možeš da ćutiš. Evo, recimo, kad su Mešu Selimovića vodili u lancima ka logoru, ka zatvoru 40 neke godine i njemu je prišao profesor iz škole i on se njemu poklonio. Znači, profesor nije mogao da pomogne Meši da skine te lance, ali je mogao bar da mu se zahvali profesor Meši zato što se bori za neku pravednu stvar. To je za mene odgovornost. Znači, ako ne možeš da pomogneš, barem podrži. Ako ne možeš da podržiš, bar tako tim naklonom pokaži da poštuješ ljude koji se bore. Evo, pričali smo o odgovornosti prema sebi, prema drugima, prema društvu i planeti. Kako vi iz ugla aktivnog čoveka koji je u kontaktu sa publikom vidite to? Šta konkretno mislite? Na celokupnu odgovornost prema društvu, prema sebi i prema drugima. Pa ne, naprosto meni to nije pitanje, meni je to cilj. Znači, to je kad je čovek angažovan od jutra do mraka, uopšte nije pitanje da li on hoće, da li neće, on mora. Ja sam isto to izjavio bio, znači da moj život nešto znači, da ja mogu da promenim, ja bi danas žrtvovao sebe za nešto. Međutim, danas ljudski život, ljudi moji, ništa ne vredi. Evo, u poslednjih mesec, dva ili godina, toliko sam dragih ljudi izgubio i svetu. I sad očekuješ kad neko ode, kad nas neko napusti, barem da se posveti, da se nešto njemu plje nešto. Međutim, toliko ljudi nestaju i mene to najviše plaši. Zašto sam ja počeo da pišem? Baš zbog tog straha od prolaznosti. Sve nestaje. To mene boli koliko tih dragih ljudi je otišlo. I eto, odgovornost prema njima, odgovornost prema prošlosti. Mi stojimo na ramenima tih ljudi koji su nas prestvarali. Znači, mi treba da budemo odgovorni prema njima, onda da budemo odgovorni prema deci koja dolaze. Ako ti nemaš odgovornost prema deci koja dolaze, zašto ti uopšte živiš? Jer nije naš život počeo kad sam se ja rodio, niti se moj život završava kad ja umirem. Ja nestajem fizički, ali ostaju dela, ostaju sećanja. Svakako, kako izgleda ta vaša interaktivnost sa publikom? Vrlo spontana, vrlo opuštena, vrlo rasterećena, naravno dosta i kritička i sve, ali prosto ja želim da opustim ljude. To je prva stvar. Kao recimo kad upišete glumu, znači na prvoj godini uči se koncentracija, relaksacija kao pred predstavu, jer ljudi da bi mogli da delaju na sceni, u prostoru, da stvaraju, moraju da budu rasterećeni. I onda prosto dolazimo od tih raznih stvari. Ljudi kad gledaju čoveka na sceni ili kad čitaju neki njegov tekst, oni se poistovećuju s njime. Naprimjer, ja sam se u životu bio kao klinac najviše poistovetio sa Đorđem Balaševićem. Ja bi o njemu mogao da napišem ne knjigu, nego tomove knjiga. O njegovom humoru, njegovoj melodiji, njegovoj muzici, njegovom angažmanu i sve to. I stvarno velika je stvar što je taj čovjek toliko dao, što je toliko ostavio i tek će njegovo delo da zaživi. Evo, nema ni 7-8 mjeseci od njegovog odlaska. Toliko su jaki odjeci, toliko je jak eho, pošto ja idem, obilazim Jugoslaviju i uvijek je zveden jedan tekst posvećen njemu. To je najveći aplauz. Taj čovjek je, znate zašto? Zato što je bio umjetnik koji je objedinio i odgovornost i angažman i muziku. I znači, on je bukvalno bio u tom nekom ničeovskom smislu svečovek. Znači, ne neki političar, nego svečovek koji je približio se ljudima i dao tu neku istinu, dao tu neku slobodu, lepotu. Ma koliko se mi s njim slagali, ne slagali, to nije važno, nego je važna ta celina da odeš kao čovek i zato su ga ispratili kao čoveka. Mi moramo da kažemo da smo stvarno saglasni da je Balašević izuzetan umetnik. Inspiracija, da. Apropo vašeg dela, ja ću iskoristiti priliku da pročitam neke od vaših stihova. Ukoliko naravno dozvolite. Ljudima se zanimljaju samo ako te izgube. Taj dan i koji dan posle. Nakon toga se život nastavlja, reality se nastavlja. Samo sa drugim učesnicima. Publika ostaje ista. Šta ste hteli ovim da kažete? Htio sam da kažem da se sve pretvorilo u reality. Evo kad nas napusti neko, evo sad, nažalost, kad je otišao Marinko, nebitno ili Merima, znači danas u 14 sati javljaju da su umrli, u 14.3 minuta već kreću tekstovi šta je bio, ko je rekao. Znači, to je toliko stravično to kopanje po tim sudbinama ljudskim. Ili recimo kad je neko u bolnici, COVID je sve to, bukvalno vrše se direktni prenosi. Uvijek što mi je falilo, to je to dostojanstvo, to je to poštovanje, odlaska nečijeg. I ako nekoga ispraćamo, nekog čoveka, ajde da ga ispratimo ljudski.
Eto, to mi je falilo i da se sve ne pretvara u tu banalizaciju, nego naprosto da se kao ljudi organizujemo i da kad neko ode, da ga pratimo, kažem, kao čoveka. Naše kolege novinari i autori tih tekstova opravdali bi se pa da li publika voli da gleda, odnosno da čita i prati takve vesti. Da li smo onda mi odgovorni, mi konzumenti, kako ste rekli, što pratimo to? Znate šta, kakvi su mediji, takva je publika. Mediji formiraju publiku. Nisu svi mediji kao što je vaš medij. Vi ste jedan jako ozbiljan medij. I baš sam prijateljici pričao, znači ja sam nekih 15 gostovanja odbio pre vašeg zato što ne želim da se ponižavam u određenim medijima. Ove mediji koji su privatni, oni prosto daju te sadržaje. Evo, treba pogledati samo, neću da imenujem koje medije, samo reklame koje puštaju. I onda se oni se kao predstavljaju kao borci, ne znam šta. Znači, naprosto odgovorni smo jer mi kreiramo javno mnjenje. Ja kreiram, vi kreirate, svi kreirate. Samo što je možda moja uloga 1%, a ova being happy 90%. Ja sam skoro bio u Knez Mihajlovi, prolazi Kristijan Golubović, prolazi, ne znam, Kija, tako dalje. To je strašno, mislim. To je kao da je sišao Isus Hrist. Svi hoće da se slikaju. To je zapanjujuće. Sećam se jednom scene kad je Rade Šerbeđija veliki bio u tržnom centru Rajićeva, imao neku operaciju sa nekim štapom, išao čovjek i neka tri klinca od 17 godina kažu ajde bre maturi, skloni se, znači bukvalno jednom Šerbeđiji, pa su za Balaševića pričali kad su ga vidjeli na Keju, kaže neki maturi čiča i sve to. Hoću da kažem, to najviše boli da ljudi koji su stvarali ovo društvo, koji su u duhovnom smislu, u ljudskom smislu, potpuno su skrajnosti, prosto ne postoje. To vidite kad neki naučnik naš premine, niti se neka emisija posveti, niti bilo šta, dok recimo ti estradne ličnosti, recimo ti mladi ljudi, te sadržaje koje biraju, meni je stvarno žao, ali moraš da bi neki sadržaj doživljavao na pravi način, ti ipak moraš da imaš neku kritičku svest, moraš da imaš doživljaj neki. I opet moram da kažem o tome, znači ova psihologija, life coachevi, znači to je psihologija za domaćice. Za domaćice, bukvalno. Znači, psihologija mora da bude jedna ozbiljna disciplina i zato se ja vraćam Ericha Fromma, zato se vraćam na Markuzea, na tu neku, znači, ako psihologija nema društveni predznak, znači, konkretno istorijsko značenje, prosto to postaje jedna tra-la-la priča, kao menjaj misli, menjaj misli, menjaj misli. Juče jedna žena objavila na Facebooku status kako ljudi sami biraju svoju sudbinu putem svojih misli itd. I minut posle toga objavljuje se vest kako su stradali 46 ovih putnika juče u Makedoniji i svetu. Ja i kažem, recimo, da li su ljudi birali svoju sudbinu u Jasenovcu, da li su ljudi birali svoju sudbinu u Africi, ova deca koje umiru, 30.000 dece dnevno. Znači, društveni uslovi sve to formiraju. A gde se vremenom izgubila ta odgovornost? Ma nije se izgubila odgovornost, nego prosto stvorena je takva atmosfera da odgovornost nije nagrađena. Znači to, ako ti nemaš nagradu, znači ti to nećeš da radiš. Znači ljudi su sami po sebi, čovjek je onako, šta u njemu razvijaš? Čovjek može da bude Adolf Hitler, može da bude Isus Hrist. Znači šta neguješ u detetu, dete tako postaje. A kad stvoriš jedan ambijent takav gde je strah, gde je anksioznost, gde je depresija, gde je sve to, ti se prosto osjećaš ukočeno. Ja sam to vidio na mojim nastupima. Stotine sam imao nastupa gde niko neće usta da otvori. I posle mi kažu, jao, pa izvini, pa ne mogu, pa strah od javnog nastupa, sve to. Zašto? Zato što su skrajnuti svako u svom ambaru, svako u svom svetu. Znači, elementarna stvar tu je da možeš da kažeš to što misliš, to što osjećaš. To je elementarna stvar. A propos cijele ove priče, kako vi gledate na mlade? Da li su oni spremni da se obrazuju van tog formalnog obrazovanja? I da li... Eto, vi ste nekoliko puta spomenuli čuvenog Ericha Fromma koji je pisao Umeće ljubavi. Ja verujem da nekolicina mladih koji gledaju ovu emisiju nisu ni čuli možda za njega. Da li su oni spremni u stvari na rad na sebi van tog formalnog obrazovanja? Pa to kad ste rekli mladi, to ne znači ništa, to je jedna abstrakcija. Imate hiljade mladih, hiljade profila. Recimo, upisivanje fakulteta. Evo, ja ću da vam kažem, ja nisam upisao fakultet da bi ga završio. Ja sam upisao fakultet da bi naučio što više. Ja sam došao iz jedne sredine gdje nisam imao prilike puno da naučim. I ja sam išao na ta predavanja da prosto steknem što šira znanja. Jer uvek se postavlja pitanje šta ti je cilj? Da li ti je cilj diploma, novac ili ti je cilj znanje? Ja sam zato bio na sociologiji i ja sam predlagao mojim profesorima i na fakultetu, znači da se otvore vrata svima. Znači kad se predaje, ne znamo, Isidori Sekulić, kad se predaje Meši Selimoviću, Andriću, bilo fizika, bilo hemija, bilo nebitno šta, da budu otvorena vrata i da građanstvo možda dolazi i sluša predavanje. Jer vi svakodnevno u Beogradu, u Novom Sadu, mi nismo svesni koliko se sad predavanja divnih u ovom trenutku održava u Novom Sadu. Ali ljudi to ne znaju. Zašto se ne bi ta predavanja održavala tako da ljudi mogu, građani da dođu da slušaju? Onda recimo to snimanje
snimanje predavanja. To mi je fenomenalno što radi vaš kulturni centar Novi Sad. Oni bukvalno svaku tu aktivnost snime i onda mi koji nismo iz Novog Sada možemo da slušamo. Znači, ova digitalizacija kakva god daje, ona daje mladima mogućnost da dođu do svega, potpuno besplatno, do svega. E sad je pitanje njihovog opredeljenja. Znači, da li hoćeš da ideš ka tom smeru ili nećeš. Tako da i do njih je. Ali svakako je to i problem selekcije, jer nama se zaista nudi širok spektar sadržaja i na mladom čoveku je ta odgovornost da izabere pravi sadržaj. Znate šta, osnovna stvar svega je kriterijum. Izboru partnera u životu, izboru prijatelja, izboru svega. Recimo, Žili Povecki u knjizi Doba praznina napisao jedno istraživanje. Kaže, dali su mladim ljudima da probaju 3 čokolade. I onda su oni probali i kupili su jednu. Onda su im dali 33 čokolade. Mladi su probali i posle toga im se smučilo, sve im se smučilo. Zašto? Zato što moraš da imaš pre svega izbor između 3 dobra, a ne ono da ti se ponudi sve. I ljudi mladima se smuči. Tako da ja mladim ljudima preporučujem da se angažuju, da naprave sajtove, da svako nađe neku svoju aktivnost borbe. Da li je to borba za prava životinja, da li su to neke studentske priče, da li je to neka kulturna priča, da li je to afirmacija nečijeg lika i dela, jer mi imamo toliko značajnih autora o kojima niko ne priča. Recimo, da se naprave te zadužbine i sve to. I onda bi, naravno, i vjerovatno Ministarstvo kulture pomoglo. Recimo, ko je meni pomogao finansijski? Ljudi iz inostranstva koji čitaju moje tekstove, nabave knjige i sve to. Znači, nije istina da ne može u kulturi da se zaradi, da ne može umetnost. To nije istina, samo se ljudi ne snađu. Znači, moraš da nađeš način i kad započneš da radiš nešto, nemoj da odustaješ. Znači, radiš to 10, 15, 20 godina i sve to i možda neće biti puno para, ali je u tom ljudskom smislu, znači u ljudskom smislu to je takva jedna manifestacija i opet se vraćam na tu smrt. Znači, da bi čovjek mogao da umre srećan, on mora da živi jedan ispunjen život, da ti znaš da si dao sve od sebe za to ljudsko, za te ljude, za te mlade ljude i kad oni u tebe veruju kao čoveka, ti ne možeš da odeš razočaran. Hvala još jednom, Stefane, na gostovanju. Mi ćemo pozvati naše kolege studente da budu odgovorni, da čitaju i samo tako će moći da realizuju svoje snove. Baš tako, Milijana, takva odgovornost nam upravo treba. Gledali ste Akademac, vidimo se sledeće nedelje. Pozdrav!